Država u Evropi u kojima je policija prva instanca koja odlučuje tome da li će se jedna fudbalska utakmica, to u našoj zemlji najveća, igrati ili ne. Zajednica superligaša saopštila je da će poslati dopis Ministarstvu policije Srbije u vezi sa procenom bezbednosne situacije i preuzimanjem određenih koraka u organizaciji 139. večitog derbija. U zajednici očekuje da će do ponedeljka, kako kažu, imati kompletan plan. Ključni razlog za dilemu da li da se igra je strah od trećeg poluvremena posle 10. oktobra na ulicama Beograda i 12. uđeno i po mnogima 23. oktobar je možda i suviše blizu. Mislim da je sada stvar da klubovi i Fudbalski savez u dogovoru sa nama i bezbednostnim službama procenimo tu bezbednostnu situaciju i donesemo adekvatnu odluku. Jedan deo dogovora ostaje na klubovima. Zajednica prebacuje odgovornost na policiju, a Dačić prihvata deo. Pa sigurno je da treba razmišljati o tome da li derbi treba da bude održan 23. ili ga pomeriti. Mislim da je to pitanje za razmišljanje u ovom trenutku, ali bez bezbednostnih procena, koje će verovatno biti takve da će reći da postoje veliki rizici, mislim da sada je stvar na fudbalskoj organizaciji da i ona sama nešto uradi. Ako se izuzmu brojni razlozi za zabrinutost koje sa fudbalom i sportom nemaju previše veze, prva tema za razmišljanje je kako će navijači Crvene zvezde dočekati Vladimira Stojkovića, koji je napadnut pre dva dana u Genoji, bez obzira što Brazilac Kleo prošle godine nije imao problema na Marakani. Nije samo pitanje Stojković, ugroženi su svi naši igrači. Dakle, očigledna grupa tih ljudi koja gleda uske, klubske, lične interese i neke druge interese, da nema obzira prema ljudima i ne daj dozvoljavam da imaju pravo na rad. Stojković je ugrožen i mi ćemo vidjeti da li ćemo uopšte ići na taj derbi. Da će se odigrati ta utakmica. Mislim da ima još vremena, to još 10 dana ima vremena, pa ćemo razmisliti trezveno. U Crvenoj zvezdi su pak već odlučili. Oni su sigurni da bi trebalo da se igra i da bi zajednički sa Partizanom mogli da organizuju utakmicu. 139. derbi treba da se igra i uslovi postoje za njegovo igranje. Tenzija koja je stvorena događajima iz Genove ne bi trebalo da se prenosi na domaći teren. Neodigravanje derbi u ovom trenutku značilo bi da su pobedili ljudi koji ne vole fudbal i koji nisu za to da fudbalu bude mesto gde jeste, znači na fudbalskim stadionima. Jedan derbi simbolično baš posle 5. oktobra 2000. godine prekinut posle velike tuče. Tadašnja bezbednostna situacija bila je neobična. U međuvremenu se igralo i kada je postao strah od nereda i nije bilo većih problema. 139. večiti derbi trebalo bi da se odigra na ovom mestu za 9 dana u 19 časova. Podeljena je javnost u Srbiji nakon nereda u Genovi. Jedna polovina smatra da bi organizacija ovakve utakmice, koju mnogi smatraju praznikom fudbala u Srbiji, bila preveliki rizik. Sa druge strane, čuli smo predstavnike onog drugog dela javnosti, vodeće ljude klubova, koji smatraju da bi u slučaju da vidimo ove kadrove iza nas, dakle prazne tribine naredne subote, to značilo da su huligani pobedili srpski fudbal.